Dobar dan svima. Mislim da sad možemo da krenemo polako sa današnjom materijom. Naslov opšti je mere na sigma algebrama. I uradit ću par zadataka sa onog spiska od prethodne godine, a zatim i par zadataka sa ispitnih rokova koji su se pojavili. Manje više ću danas završiti eventualno još jedan zadatak sledeći put sa merama. I onda ćemo preći na sledeću oblast. Dobro, znači... Izvinjam se, sad mi je otišao previše vamo. Kursor... Prošli put smo uradili jedan zadatak iz mera za početak, pa evo sada i drugi iz tog skupa. Dakle, kaže ovako, neka je mi funkcija koja slika partijni skup prirodnih brojeva u 0 do plus beskonačno, konačno je aditivna. E sad prvo pitanje, šta znači konačno aditivna? To znači da je mi od disjunktne unije k jednako 1 do n, ak je zapravo suma k ide od 1 do n mi od ak. Pazite, ovdje se radi o konačnoj disjunktnoj uniji, znači da je konačna unija. Nije, znači svojstvo mere je zapravo da prebrojiva unija može ovako da se ispiše. E kaže tako da je mi od a, znači vi znate da je mi od a je 0, ako je a konačan, i veći ili jednak od 1 ako je a beskonačan. Sad, primjer pod a kaže, deo pod a kaže dokazati egzistenciju jedinstvenost ove funkcije mi. Dakle, treba dokažemo da znači, znamo šta je u slučaju a konačan, pa treba pokazati da uslov mi od a je veći od 1 ako je a beskonačan, određuje jedinstveno mi od a. Evo ovako, znači pošto je a je podskup skupa prirodnih brojeva, pošto je a iz partijnog skupa od n, ono što ako je a beskonačan, on je zapravo prebrojiv. S tim u vezi, a može da se prosto nanižemo sve njegove članove, to je x1, x2 do xn i tako dalje. Znači znamo tačno kako on izgleda. E, tako podelimo a, podelimo na dva skupa. Neka se prvi zove a1 i on neka bude x1, x3 do x, znači x5, ajde da budem jasan šta se dešava. A2 neka bude skup x2, x4, x6 i tako dalje. Znači sa neparnim indeksima. E sad, A1 podskup od A2 je, A1 presek A2 je prazan skup. S tim u vezi znamo da je mera od A jednaka mera od A1 plus mera od A2. E sad, oba su beskonačni. Znači ovaj ovdje je veći od 1 i ovaj ovdje je veći od 1 jer su beskonačni. A iz toga sledi da je ovo veće od 2. Sad uradite isto na sledeći način. Znači ovaj A1 podelite na dva skupa. A1,1 i A1,2. Gde u A1 su x1, x5, svaki četvrti. Znači sad znači na, gledate svaki četvrti u smislu sa donjim indeksom, odnosno svaki drugi u A1. Znači x1, x5, x11 i tako dalje. A u ovom x3... čak x11, x9. U ovom drugom je x3, x7, e tu je x11 i tako dalje.
Evo, redu. I uradite isto sa A2. Znači A2.1 i A2.2 su x2, x6, x10 i tako dalje. A u ovom ovde slučaju su x4, x8, x12 i tako dalje. A sad odavde znamo da je mera od A1 jednaka mera od A1.1 plus mera od A1.2. Oba su beskonačna, znači ovaj i ovaj su veći od 1, to znači ovaj veći od 2. I isto je ovde, znači analogno. Sad na taj način ste dokazali da je mera od A, što je jednako mera od A1 plus mera od A2, veći od 2 plus 2, što je 4. Pa eto, sad smo dobili da je veći od 4. U prvom koraku je, znamo da je veći od 1, u drugom znamo da je veći od 2, u trećem znamo da je veći od 4, znači indukcijom je mi od A veći ili jednako od 2 na n za sve n iz n. Iz toga sledi zapravo da je mi od A jednako plus beskonačno. E, iz toga sledi zapravo da je, kako se zove, da postoji jedinstvena, je u redu, kako se zove mi, je u redu. Postoji jedinstvena mi, koja slika partitivni skup od n u 0 do plus beskonačno. Znači, to je egzistencija i jedinstvenost, tako što je mi od a jednako 0, ako je a konačan, a jednako plus beskonačno, ako je a beskonačan. I to je to. E sad, ovo nije mera. Dakle, mi ne znamo da li je mera ili nije, zapravo. Dakle, ovo je samo funkcija koja je definisana na partitivnom skupu od prirodnih brojeva. E sad, pitanje je da li je mi mera. A imaju dve stvari koje treba proverimo. Mera 1, da je mera od praznog skupa jednaka nuli, što je okej, jer je prazan skup je konačan. A mera 2 svojstvo je da je mera od disjunktne unije AN-ova, n ide od 1 do plus beskonačno, pitamo se da li je to jednako sumi od mi od AN. Evo redu. Dakle, pitamo se ovo, pritom znamo za konačne sume. E sad, ono što ovde može da se desi, da je, znači, evo imaju dve opcije. Znači, svi a, n su konačni, na primjer. Znači, za a, n znamo da je ili konačan, ili beskonačan. Prvi slučaj, ako su svi a, n konačni, iz toga sledi da je mera od a, n jednako nula za sve n iz n. Evo redu. Pa bi onda i... onda i mera od ovog, ako je to mera, morala da bude jednaka nula. U redu? To jest, moralo bi važiti da je ovaj konačan. To jest, mora, ajde, ne znam kako da se izrazim srpski, to jest, mora ova unija biti konačna. E sad, ovo naravno nije tačno, je li tako? Znači, prebrojiva unija konačnih skupova nije konačna, je li u redu? Prosto, ovo nije tačno, ovo ne mora biti tačno. I evo ga i kontraprimer. Znači, uzmite samo da je AN jednako jedan skup. Skup od jedne tačke, zapravo ne jedan skup, nego skup od jedne tačke koji se drži od jedne tačke. N, je li u redu, tada je zapravo N je unija i to disjunktna unija. Ako svih n iz n, ovako, je u redu, mi od n je s jedne strane plus beskonačno,
a suma n ide od 1 do plus beskonačno nije plus beskonačno što, zato što je mi od jedne tačke 0. Je li tako? A onda i suma 0 je 0. Iz toga sledi da ovo nije mera. Znači jeste jedinstvena funkcija i postoji, sve je to super, ali mi nije mera. Dobro, eto, to je bio prvi zadatak za danas. Sad drugi zadatak je ovako nešto. Da li ima neko pitanje za prvi zadatak? Dakle, opet treba samo Znači, ovo je prvi slučaj, evo ovako da stavim. Nisam išao uopšte drugi slučaj, drugi slučaj je okej, inače. Jer ako bi drugi slučaj neki bio beskonačan, onda bi s desne strane bilo beskonačno, kako se zove, a s leve strane bi sigurno bilo beskonačno. Znači, to je u redu. Ako je neki beskonačan, sve je u redu. Ali ako su svi konačni, onda to zapravo ne pije vodu. Čim ima jedan beskonačan, to je to. Tako da... dobro, zaboravio sam ovo da pustim. Znači, neka je m sigma algebra na skupu x i m neka mera na merilnom skupu x sa sigma algebrom m. Uzmite a proizvoljen skup iz te sigma algebra m i ono što sada definišemo jeste novu familiju skupova. Ne znamo da li je, kako se zove, sigma algebra ili nije, to treba da se ispita. Znači, definišemo n kao skup svih e, podskup od x, takvih da je e bez a u m. Definišemo i još jednu stvar. Znači, ako je to sigma algebra, vidjet ćemo da jeste, definišemo mi od e, znači kao funkciju, kao mera od e bez a. E sad, pitanje je da li je n sigma algebra. Ako jeste, da li je mi mera na toj sigma algebri? I poslednje pitanje je da se uporede m i n. E sad, šta znači uporediti m i n? Bio bi precizniji da je na ispitu, da odmah budem jasan. Dakle, uporediti m i n znači da vidimo da li je m podskup od n ili n podskup od m, ili prosto nisu uređeni. A ako jeste podskup, moraju li biti zapravo jednaki? Ili postoji slučaj da je jedan pravi podskup. Eto, to je ono što treba da vidimo. E sad, prva stvar je da se dokaže, to je da vidimo da li jeste, n sigma algebra. Sad, tu imamo tri svojstva. Prvo svojstvo je sigma 1, da vidimo da li prazan skup pripada n. Da bi prazan skup pripadao n, to bi bilo ekvivalentno po definiciji, znači n-a, evo ovde, da prazan skup bez a pripada m. Ovo ovde je naravno prazan skup pripada m, što je tačno jer je m sigma algebra. Sad, sigma 2 svojstvo je, ako imate da vam je e u n, pitate se da li je onda i e komplement u n. Evo sad ovako. Znači da je e u n, to znači da je e bez a u m. A da treba da dokažete da je e komplement u n, to je da je e komplement bez a takođe u m. Evo je to. E, ovo ovde, meni se ne volim da pišem ništa s komplementom i sve ću napisati sa razlikom, sve ću napisati preko komplementa, to je e komplement presek a komplement. A ovo ovde je naravno e presek a komplement. E sad, znamo da je ovo u m, a ovo se pitamo šta se dešava. E sad, ako je ovo u m, pošto je m je sigma algebra, onda je i komplement u m. Znači, imamo da je e presek a komplement pa komplement u m. E sad, super, dobili smo taj komplement. Ali, znate šta je nesrećna stvar? Dobili smo unija A, a treba da dobijemo presek A komplement.
Znači, dobili smo ovakvu stvar da je sigurno u M, a nama treba presek A komplement. Pa dobro, neće to da bude ništa komplikovano. Naime, znamo i sljedeće da je, ako je već, znamo i da A pripada M, to nismo nigde koristili, pa onda i A komplement pripada M. E sad, ako A komplement pripada M, pošto je, znači, M je sigma algebra, onda i presek ova dva. Zašto to radim? Pa meni treba baš E komplement presek A komplement. Ja ću zato veštački da uvedem ovaj presek. Znači, uzveću E komplement unija A presek E komplement. On je opet u M. Presek A komplement. O? Znači, on je u M. Ovo ovdje je ništa drugo nego E komplement presek A komplement. Unija A presek A komplement je u M. Ovo ovdje je naravno prazan skup i zaključak je ono što i treba, jel te, da je E komplement presek A komplement, što je i bio cilj. U M. Tako da je zadovoljeno i ovo svojstvo sigma 2 i primijetite, ono je bilo malo komplikovanije nego što inače bude. Znači, ovdje je zapravo komplement pravio problem, a zapravo unija neće praviti problem. A evo i zašto. Znači, ako uzmete da je neki skup nekih en-ova, n ide od 1 do plus beskonačno da je on u n, pitate se da li je onda unija en-ova također u n. E sad, to što je ovaj u n, to znači da je en bez a u m za svako n. Evo, ako je to tačno, onda pošto je m je sigma algebra, onda je unija svih takvih. Znači, onda je unija en bez a, gde n ide od 1 do plus beskonačno, također u m. I sad ovu uniju možete da predstavite i na sljedeći način, naravno to smo već 10 puta do sada vidjeli. Prvo uzmete uniju, pa onda napravite razliku od A. Ne napravite razliku svakog od njih. A ako je ovo u M, ovo naravno povlači direktno da je unija En-ova po definiciji u N. I to je to. Dakle, zaključak da je N jeste sigma algebra. Sad, drugo pitanje koje se postavlja, da li je mi, koje je definisano na n, je na ovaj način. Mi od e je m od e bez a je mera. To je pitanje. E sada, ono što, kako se zove, treba da vidimo, prvo jeste da li je uopšte ovo dobro definisano. Naime, mi je dobro definisano za početak. Ja u redu. Zašto? Znači, ako uzmete, znači, treba da bude, evo da se vratimo, znači treba da bude na n mere, jel u redu. Ako uzmete neki iz n, jel u redu, ok, znači ako uzmemo e iz n, znači uvijek provjerite da li je prvo dobro definisano, tada e bez a pripada m, jel u redu, pa možemo prosto možemo naći mera od e bez a. Je u redu. Tako da iz toga sledi mi je dobro definisano na n. Sad pitanje je da li je mera, postoje dve stvari koje treba provjerimo. Koliko je mera praznog skupa, znači mi praznog skupa je m od praznog skupa bez a
što je valjda mera od praznog skupa, što je nula jer je m mera. I svojstvo 2 je šta se dešava sa disjunktnom unijom. Ajde, sad sam stavio en. To je mera od disjunktne unije. Prvo ovo, pa bez a. A ovo je naravno ništa drugo nego disjunktna unija. En pa bez a. Evo eto. Ovo ovde je suma, n ide od 1 do plus beskonačno, mera od en bez a. Naravno, mera od en bez a je ništa drugo nego mi od en. To je po definiciji i samo to treba zapisati u poslednjem koraku. Tako da iz toga sledi da mi jeste mera. E sad, znači, uvek mera se definiše na skupu i na sigma algebri. Znači, na ovoj ovde sigma algebri jeste mera. E, i poslednje pitanje za vas je prosto uporediti mi i n. I da vidimo šta će tu da bude. E sad, na koji način ovde čovjek da postupi? Znači, treba da vidite da li je jedno podskup drugog ili prvo. Znači, ajde da probamo. Znači, da li je, ne znam, ajde, m podskup od n. Možda ubode, možda ne ubode. Jel? Znači, ako je, uzmete neki e iz m, je u redu, da li on pripada i u n? Je u redu. Pitamo se da li e pripada n, a da bi e pripadao n, to je ekvivalentno da je e bez a u m. A ovo je tačno. Je u redu. A ovo je tačno jer su e i a u, jer su e i a u m, je u redu. A m je zatvoreno za razliku, za uniju, presek, razliku, komplement, tako dalje. Znači ovo ovde pripada m. Iz toga sledi da smo dobili da je m podskup od n. E sada, pitanje je da li mora da bude i u drugu stranu. Znači, da li sada n mora da bude podskup od m. Ajde sad da samo razmislimo, da ne bi pisao, mislim da je samo jedan od ovih važi. Znači, ako bi uzeo da je nešto u n, to bi značilo da je e bez a u m. Je u redu? A A je iz, kako se zove, M, to znamo. E, ali to ne znači da je E i takođe iz M. Znači, zašto? Pa znači, jeste E bez A, samo ovako, uzmete E iz N. Da, evo ovako, u suprotnom smeru. Ako je e iz n, to znači da je e bez a u m. E sada, postavlja se pitanje da li to povlači. Znači, pitanje, znači znamo da je a u m, nije to sporno. Ali postavlja se pitanje da li je onda i e u m. E, i ovo ne mora da znači. Naime, znači prvo, E nije, samo ovako, ako posmatram,
Da, znači E bez A, unija A nije E. Ovo, samo pazite na to. Znači, nije prosto ovo unija, ova dva, pa da završite. To bi onda značilo. Znači, ovo ne mora važiti. I dovoljno je uzeti, na primjer, da je ovo, na primjer, prazan skup. Da je ovo prazan skup i to je to. Znači, uzmimo da je A jednako X. E, onda je E bez A prazan skup. To je sigurno. Naprimjer, i neka X, nemam pojma, 1, 2, 3. E, i uzmite M da nije cela, kako se zove, sigma algebra, nego da bude prazan skup 1, 2, 3, x. E, šta onda važi, znači, da E koji je podskup od x, ako je E podskup od x, onda E pripada N, sigurno, je u redu, jer je to ekvivalentno činjenici da E bez A pripada M, a E bez A je prazan skup. I ovo je onda tačno. Samim tim, odavde znamo da je N jednako partitivni skup, zar ne? Znači, N je partitivni skup od X, a M je onda pravi podskup. Znači, ne mora biti, znači, mogu biti jednaki, ali ne moraju biti jednaki, naravno. To je ono što hoću ovde da kažem. Eto, to je bio cilj zadatka. E, sada, naravno, nećemo opisivati sve slučajeve kada su jednaki i šta se tu dešava. Pitanje je da li to i ima neko razumno rešenje u zapisu. Prosto ovo je sve što sam planirao. E, dobro, sada ću preći, mislim da sam time završio sve zadatke sa spiska. Jesam. I sada ću preći na zadatke sa ispita koji su se pojavljivali. Dakle, prvi koji smo već dobar deo uradili, ovako ispao je malo čudan, ali ništa specijalno, je iz juna 1. Dakle, dobar deo je već ovoga rađeno. Ovo je bilo jun 1 2020. Mislim da je najbolje da ovako provežbamo zadatke koji su se pojavljivali na roku. Negde ću izbaciti neke one papira koji nisu potrebni, ali u suštini ovdje ćete vidjeti da se i na rokovima pojavljivalo manje više sve slično. Bar odgovori, znači sigma algebre su bile do sada, kao što ste vidjeli, neke poznate sigma algebre. Ako je, kako se zove ovde kod mere, je opet tehnika neka koja je poznata, uglavnom ona koja uključuje kako se postupa u jednom slučaju, ono kao prvi slučaj, drugi slučaj kod one disjunktne unije i tako dalje. E, ono što smo već imali, evo ovako glasujete, definisati sigma algebru, neka je ovo sigma algebra i kako se zove i tako dalje i tako dalje, ovo je rađeno. Znači, ovo je već rađeno. Baš ovo je ovde zadatak. E, ono što ćemo sada dalje da radimo jeste deo pod G i deo pod D. E sad, deo pod G kaže neka je dodatno A različito od praznog skupa. I sad kaže dokazati da je funkcija mi, koja slika M u 0 do plus beskonačno, gde je mi od C jednako 0, gde je C podskup od A, a K za C komplement podskup od A dobro definisana,
i odrediti k tako da ona bude mera. E sada, ovdje posle toga ćemo vidjeti šta znači ovo pod d, objasniti da li je mera kompletna. Molim vas, samo zapišite m šta je, znači to je jedino što nam treba da vidite šta je m. Ništa dalje mi je zapravo ne interesuje od ovih prethodnih primjera. E sada, kao i u tom zadatku, manje više potpuno isto postupamo. Ajmo sad prvo da vidimo da je mi dobro definisana. E zašto to sada tu važi, šta se tu dešava i tako dalje. E sad, mi je dobro definisana, šta bi to značilo? Znači, funkcija postoji, ako je prosto vrijednost nekog elementa iz domena, tačno je određena, jedinstvena je. Znači, ako bi mi od c bilo jednako nula i mi od c bilo jednako k istovremeno, znači to su jedne dvije vrednosti koje može da uzima ova funkcija, znači ako bi bilo jedno i drugo, onda bi c bio podskup od a, ali c komplement bi bio podskup od a. Naravno, ako napravite uniju ova dva, c unija c komplement bi bio podskup od a. A c unija c komplement je c o x, znači x je podskup od a. To znači da je a jednako x, pošto se sve dešava na prostoru x. A ovo ovdje je kontradikcija, jer smo baš rekli neka je dodatno a različit od x. Znači uzmete bilo kakav skup koji je različit od x. I ona jeste dobro definisana. E sada, da nađemo da je mi mera. Znači, to jest ovdje se traži baš k, može da bude i da on ne postoji, naravno, kako se zove tako da je mi mera. E, ono što je prvo svojstvo mere je da je mera 1 je mera od praznog skupa je 0. Što je tačno, jer je prazan skup podskup od a šta god bilo a. Pa čak i da je a prazan skup. Ono što je drugo svojstvo je da je mera od c jednako k, znači to sad treba nekako vidjeti šta se tu dešava u tom nekom delom slučaju, znači kako, šta tu treba staviti. Pa evo ovako, znači ako imamo mera od disjunktne unije nekih c n-ova, tako ću ih staviti, to bi moralo da bude sumi mera od cn, jel? E, pitanje je kako ovo ovdje iskontrolisati. Pa, imate dvije opcije. Znači, za svaki cn, on je ili u a komplement. Znači, ovo smo već imali ovakvu ideju potpuno identičnu. Pardon, nije u a, nego je c1 komplement u a. Ovako. Znači, ovako smo imali, identično smo dokazivali kod toga da kažemo da je ovo sigma algebra. Potpuno iste ideje je ovdje sada za meru. Znači, ovo je ideja. I to je onda cn je podskup od a ili cn komplement je podskup od a i tako dalje. E sad, šta onda znamo? Zapravo imaju dva slučaja. Prvi slučaj, znači za svako n iz n, cn je podskup od a. Ali onda sledi da je unija cn-ova također podskup od a. E, ali onda znamo da je mera od, kako se zove, od te unije jednaka nuli. Naravno, pošto je cn podskup od a i mera od cn je nula. I naravno onda važi, znači onda je, znači ovo je ok za sve k. Prosto mera od unije je suma mera ovih. E sad, drugi slučaj je da postoji k, tako da je komplement tamo. Sad neću k zbog slova k, znači da postoji j iz n, tako da je c j komplement podskup od a. E sad, prva stvar, mera od c j je jednako k onda. E sad, naravno, ovdje neće c i j, neće unija biti u kako se zove, unutar a, ali hoće biti komplement. Znači, ako uzmete cn od 1 do plus beskonačno pa komplement, on je podskup od ovog konkretnog c i j komplement, a on je podskup od a.
s tim u vezi mera od disjunktne unije CN-ova, gde N ide od 1 do plus beskonačnosti, je K. Je u redu. Znači, sada se postavlja pitanje, da li je mera od disjunktne unije CN-ova, što je K, jednaka mera od C1 plus mera od C2 plus i tako dalje, plus mera od C i od i plus i tako dalje. Jel? Znači, ovaj ovdje je K, znači, da bi ovo bilo tačno, svi ovi ostali moraju da budu nula. Da bi mi bilo mera, svi ostali, M, C, I, moraju da budu nula za i različito od j. I pritom bi mi bilo mera, mi bila mera za proizvoljno k. Znači, ne mora ovo što bude bilo šta, može da bude k i ovo je ovde mera. E sad, koliko je, znači, evo sad pitanje, koliko je mi od CI? Pa dobro, ono što ovde treba imati na umu jeste da su CI i CJ, ovaj koji je istaknuti član, ovaj CJ gore, oni su takvi da nemaju ništa zajedničko. Sad, ako oni nemaju ništa zajedničko, zapravo onda se CI nalazi ceo u CJ komplement. Ali CJ komplement se ceo nalazi u A. Sad povežite početak i kraj. Ako je CI u A, onda je mera od CI jednako nula. I evo i konačnog odgovora. Iz toga sledi mi je mera za sve k od 0 do plus beskonačno. Znači možete da uzmete bilo šta. Ovde sam nulu isključio. Naravno, za nula je ta neka trivialna mera. Eto, čisto tako smo stavili. E sad, pitanje je pod D, jeste objasniti da li je mera mi kompletna. Pretpostavljam da je profesorka već definisala šta znači da je mera kompletna. Nije na odmet da ponovim. Dakle, ajmo ovako, definicija. Neka je x različito od praznog skupa i m sigma algebra na x. Mera mi na xm naziva se kompletnom sad ako važi. Sad ovako, mi od E je nula i F je podskup od E, iz toga sledi da F pripada M. Evo ovo. E sad, ovde sad ovako napomena prvo. Dakle, ovde zapravo hoćemo da kažemo da je svaki skup mere nula u M. Znači, ovo ovde M. Znači, hoćemo da kažemo da je svaki skup mere nula u sigma algebri. To ne mora da važi, je u redu. Znači, može da se desi da je sigma algebra, ne znam šta, sadrži samo prazan skup x, je u redu. Znači, onda uzmete neki skup mere nula, da ako on naravno postoji na tom čudu, i onda ovo ne bi bila, znači, prosto bitno je i šta je x, i šta je, a i šta je mi. U redu. E sad, ima još jedan dodatak. Naravno, ako f pripada m, u redu, iz f podskup od e sledi mi od f je manje ili jednako od mi od e, što je nula, pa iz toga sledi da je mi od f jednako nula.
Ovdje je zapravo problem da li možete uopšte da, znači ovdje je zapravo problem da li uopšte možete da uzmete mi od f, to jest da li je f u domenu. Znači ovdje je zapravo problem da li je mi od f jednako mi od f, da li je f u domenu. Znači ako jeste, onda nije sporno, onda je to sigurno nula. E sad, ajmo da uradimo baš ovo što ovdje piše. Znači, da može jedno pitanje pre zadatak. Ove, gore gdje smo uzimali j, da komplement mu pripada. Da li smo mogli da uzmemo ove, dva takva skupa i šta bi onda bilo? Pošto ovdje podrazumevamo da su sve ostale nula. A da imamo bar dva takva skupa, da li bi... Ovdje smo, kolega, dokazali da nemamo takva dva skupa. Jel red? Da. Znači, ne možete imati dva takva skupa. O tome se radi. Znači, može da ih ima samo jedan ili nijedan. Ako je nijedan, onda su sve nule s ove desne strane i vama je nula. A ako ima jedan, onda ne postoji ni jedan drugi, baš iz ovog ovdje što sam zaokružio. Jer onda bi C i presek C i J, jel te, pošto je disjunktna unija, to mora biti prazan skup, pa se C i C on nalazi onda u A. Okay. Dakle, e sad što se ovoga tiče, ajmo baš ovako kako ovdje piše. Znači uzmimo, znači sada da vidimo da li je kompletna, uzmimo E iz M na redu, tako da je mi od E jednako nula. I F podskup od E. E sad, ajmo se vratimo. Šta kaže mi od nečega je nula? Kada je to nula? Pa kada je to nešto podskup od A. Iz činjenice da je mi od E jednako nula, dobijemo da je E podskup od A. Ali iz ove dve činjenice dobijemo da je F podskup od A. Ako je F podskup od A, onda je mi od F jednako nula. I to je to. Ako, ne samo mi od F jednako nula, nego... Ajde. Da ne budem, to sam prošli put napisao, pa su mi onda napali. Znači, zapravo F je u M, to je ono što je bitno. Znači, svi, evo kako čitate kod M-a, M je skup svih onih koji su podskup od A ili čiji je komplement podskup od A. Ovaj F je podskup od A, pa je on u M. I naravno, znači, i naravno je mi od F jednako nula. Znači, nije sporno da je i to tačno, ali ono što je bitno je ovo. Znači, iz toga sledi, mi jeste kompletno. Sad, vreme je za pauzu, ali pre pauze imali neko pitanje. Znači, javite se, jer ako već držimo ovako časove, bilo bi lepo da učestvujemo što više. Znači, da sve što nije jasno pitate, pa da malo prediskutujemo. Da ne bude baš onako pričam sam sa sobom, jer meni je ovo četvrti put da ja pričam ovo. Tako da, u toku ova prethodna dva dana. Izgledam kao navijena ploča, mogu da pustim samo ovo i eto. Ništa, ako ima nekih pitanja, vi postavite tamo u četu, pa možemo eto prodiskutovati ili slobodno javite se, možemo prodiskutovati nakon pauze. Možemo da nastavimo dalje. Sada idu dva zadatka gdje su, te se samo traže primjeri, kontra, odnosno kontra primjeri. Dakle, kaže, ako je A podskup od 0,1 Lebeg merljiv skup, da li tada važi da je M od A jednako M od A zatvorenje? Znači, sad, gdje treba tražiti? Znači, A treba tražiti... Vidite, ali smo završili prethodni pod E. Pod G pa je bio još jedan. Ili smo tamo završili? Završili smo objasniti da li je... Da. Da li je me, da li je mera me? Do sada napisao sam da pod G, jel? Nisam dobro pisao da. E sad, znači, A treba tražiti među
otvorenim skupovima, kao kontra primjer, ako postoji, skupovima, jer za otvorene ovo definitivno važi. Za zatvorene. Za zatvorene. Ovo definitivno važi. Prosto A je isto što ja zatvorenje, naravno da je to tačno. A sad, druga stvar je kako napraviti. Sigurno je mera od A manje ili jednako, pošto je A podskup, jel tako, od A zatvorenje. Sigurno znamo da je mera od A manje ili jednako od mera od A zatvorenje. E sad, na 0,1 pokušat ćemo baš da uradimo, kako to kažem, antipodalne stvari. Da napravimo da je ovo, znači, da pokušamo da je ovo, da je leva strana 0, a da je desna strana 1. Znači, pokušajmo da konstruišemo A tako da je mera od A jednako 0. E sad, koji su to skupovi? Pa, na primjer, prebrojivi, Cantorov ili tako nešto. Na primjer, prebrojiv. A da je mera od A zatvorenje jednako 1. Ne može iznad toga, je li tako, pošto se sve dešava u 0,1. A ovo bi onda, na primjer, bio svuda gust. Na primjer, svuda gust skup u 0,1. Da li znate možda taj skup koji je prebrojiv, a svuda gust u 0,1? Ako bi takav postojao, to je kraj. Onda ovo ne važi. Jel to možda je Q presjek 0,1? Jeste. Znači, prosto dovoljno je uzeti Q presjek 0,1. E zašto ovo? Pa naravno, prosto Q je gust. Znači, Q zatvorenje je R, pa je Q presjek, znači, ajde s toga sledi, Q presjek 0,1 zatvorenje je naravno 0,1. Jel tako? Okay, pa je onda zapravo mera od A zatvorenje je 1, a mera od Q je 0 jer je Q prebrojiv. Ups. Dakle, često dolazi, znači, na ispitima i ovako nešto dati primjer nekog skupa, tako da nešto važi ili ne važi. Ovo je jedan zadatak, a ima i drugi koji sam pripremio. E sad, dobro, njega mogu da radim i kao celog ovde. Zato što je jedan pod B, jedan pod V. Ajde, nema veze, evo. Prebacit ću ga celog da ga vidite. To je peti. Iako neću raditi pod A uopšte, naravno. E sad, kako izgleda ovo na ispitu? Ovo je septembar 2020. Septembar 1. Znači, ovo je septembar 1. 2020. Kažu, objasniti šta znači da je skup XM mi prostor sa skup, da je XM mi prostor sa merom, bez te reči skup, i da je skup E podskup od X merljiv na ovom prostoru. Ok, to je teorija i neću tome uopšte komentarisati. Ono što je mene, što mene interesuje, naravno sad ovo sve zadaci su na nekoj tankoj liniji između teorije i kako se to kaže, zadataka praktičnog, jel? Ovaj pod B je upravo tako. Znači, da li postoje dva nemerljiva skupa čija je unija, čije su unija i presek merljivi skupovi. I sada je fora, dakle, posmatrati sledeće. Prvo pitanje za vas je, dajte mi primer nemerljivog skupa.
Vitalijevskog. Da, znači uzet ćemo Vitalijevskog. Znači, ajde ako posmatramo x1 i x2, ovdje ćemo uzeti B, ja sam ga s B označao možda profesorka sa V, znači ovo je Vitalijev skup. Uzet ćemo da su i x1 i x2 oba podskupovi od 0,1. Znači, pošto je Vitalijev skup se konstruiše na 0,1, evo na primjer ovako. E sad, našli smo jedan nemerljiv, je u redu, i pitanje je kako sada da konstruišemo, znači šta je x2, to je ono što je pitanje, tako da važi da su ova dva merljivi, a da je ovaj ovdje x2 nemerljiv. Znači šta jedino može da bude ovo drugo, opet Vitalijev skup. U redu. Sad treba dokazati da je taj drugi koji uzmete Vitalijev, ili, ga, ili reći, evo, uzmemo neki drugi Vitalijev skup. Ali ako uzmete neki drugi Vitalijev skup, x1 unija x2, šta tu sve može biti, jel? Ili tipa x1 presek x2, možda uzmete dva ista, onda je to b. Znači, to ne bi baš bilo dobro. Jel ima tu neki predlog? Ako uzmemo komplement Vitalijevog skupa? Da. Znači, ako uzmete komplement, onda je neke stvari su baš jasne. Znači, ovo ovdje je prazan skup, na redu, ovo ovdje je cijelo 0,1. I ovo ovdje su naravno merljivi. E, ono što je pitanje, da li je ovaj B komplement Vitalijev skup? Prosto, konstrukcija njega, ne vidi se tačno šta je komplement, jel u redu, niti da li on zaista ispada kao neki Vitalijev skup. Zapravo on jeste Vitalijev skup, a evo i zašto. Ako bi B komplement bio, neću uopšte pitati da li je Vitalijev, bože gospode, da li je nemerljiv. Ne treba mi da bude Vitalijev. Znači, da li je B, ako bi B komplement bio merljiv, u redu, šta znači da je merljiv, to jest da je B komplement pripada M, to je ona Lebegova sigma algebra, onda sledi naravno da B komplement pa komplement pripada M, što je B. U redu. Iz toga sledi da je B merljiv, a to nije tačno. Tako da iz toga sledi da B komplement nije merljiv, ne merljiv, i to je to. Ovo je onda kontraprimer. E, ono što sada posmatramo ovaj primer V. Zanima nas kako tu da iskonstruišemo celu priču. E, ono što, više ne mogu popamtim, sad se stalno razmišljam, pa ovo sam radio, a radio sam ga danas već kod jedne grupe i uče kod druge. Tako da. E sad, pogledajte sad ovdje šta dobro piše. Inače, je vrlo interesantno tvrđenje. Dakle, ovdje kažu, ako su EN merljivi skupovi, takvi da je mera od EI presek EJ jednako nula. Znači, EI i E i J ne moraju biti disjunktni. Ali mera preseka je nula. Znači skoro disjunktni. Sad šta znači to skoro?
E, ono što ovde kaže dokazati da, iako ovde nije, znači, iako nije konačna, iako nije kujsunkna unija, da i dalje važi ono svojstvo M2. Znači, iako nije disjunkna unija, važi M2. No, tako. Znači, suštinski, ako nije disjunkna unija, mi znamo samo ovo, manje ili jednako. Jel tako? Ovo znamo. E, ali pitanje je da li važi i obratno, to jest da li važi jednakost, i zapravo u ovom ovde slučaju ispadne da važi jednakost. I sada, šta bi ovde bila ideja? Dakle, prosto nije lepo baratati sa skupovima koji nisu disjunktni. Napisat ću to baš, nije lepo baratati sa skupovima koji nisu disjunktni. Pa ćemo od skupova disjunktni, pa ćemo od, pa sad, ajde ovako kažem, E1, E2, E3, EN, napraviti takve. Znači, napraviti disjunktne. E, dobro, na koji način? Ako u trenutku E1, znači u trenutku 1 imamo samo skup E1. Znači, ićemo tako. F1 ćemo napraviti tako što ćemo uzeti E1. Ja nemo nijan drugi. E sad, u trenutku F2, na tako, u trenutku 2 imate E1 i E2 na tapeti. Znači, oni mogu da budu i ovakvi, ne moraju biti disjunktni, samo što znamo da je mera od ovoga je nula. Znači, mera od ovoga je nula. E, ono što, kako se zove, je sada situacija, kako napraviti disjunktan skup sa E1 ovde, pa znači morate uzeti ovu krišku unutra, znači to ne sme da bude, pa šta ćete uzmete, pa sve ovo što je ostalo, znači E1 ne uzmete ovu krišku, nego sve ovo što je ostalo, pa očigledno je to E2 bez E1. E, najbitniji je korak 3, evo eto. U tom trenutku sad imate, kako se zove, treba da vam budu svi međusobno disjunktni. Znači, to bi značilo da u tom trenutku imate ovakvu sličicu, možda su svi ovi ovde se preseku, ali znate da su svi ovi preseci mere nula, znači da ne ih ne šaramo ovde, sve su oni mere nula, ali treba vam nešto što je disjunktno sa oba. E, i ovde bi sad čovjek pomislio da treba da uradi samo ovo. E, to nije dobro iz razloga što on to ne mora biti, onda to može imati neki presek sa E1, je li tako? Znači, nešto se nalazi u E3 bez E2, može se nalaziti i u E1. Znači, morate isključiti i E1. E, i onda je ovde jasno, onda treba isključiti čitave E2 i E1. I ovo sada jesu disjunktni trenutno skupovi. Naravno, onda je jasno kako treba napraviti Fn, pa treba uzeti En i oduzeti mu En-1 unija do E1. I to je to. Dakle, ovako ću napraviti disjunktne skupove. Sad, šta sam dobio ovdje? Znači, prvo, ajmo da vidimo da li su oni zaista disjunktni. Znači, prva stvar, Fn su znači, međusobno disjunktni. To jest Fi, presek Fj je prazan skup za i različito j. E sad, kako bismo ovo dokazali? Pa, znači, evo, znači bez umanjenja opštosti, neka je i manji od j i pretpostavimo da postoji neko x0 koje pripada fi presek fj. E sad, šta to znači? Ako x0 pripada fi, što je ei bez nečega, nije ni bitno, samim tim x0 pripada ei. Ako x0 pripada fj, onda je to ej bez, e sad, ovde ima ej-1, ovde ću napisati namerno, unija
E, pošto je i manje, u nekom trenutku to bude i ovako unija jed, e jed. E sad, šta to znači? Odavde to znači da x0 pripada e i j i x0 ne pripada ovoj uniji ovamo. Što naravno nije tačno, jel tako? Jer ovo je ovde kontradikcija. X0 pripada e i j, e i pa pripada i čitavoj uniji. Time smo dokazali ovo. Sad, drugo interesantno tvrđenje, mislim, ajde ovako, crveno ću njega, ajde, plavo, zeleno, je sledeće, znači, da li smo mi na ovaj način, evo pogledajte šta smo uradili. Znači, uzeli smo E1, evo redu, i uzeli smo sada E2 bez E1, evo redu. Time smo zapravo uzeli sve. Evo, znači u ovom trenutku, u prvom trenutku, u drugom trenutku smo uzeli prvo, znači ovo E1, u drugom trenutku smo uzeli E2 bez E1. Znači, šta smo do tada sve uzeli? Pa uzeli smo ovo i uzeli smo ovo. U trećem trenutku uzimamo sve bez ovoga, znači uzimamo sve ovo. Zar ne? Okay. Znači, to nam sugeriše da zapravo unija ovih E-ova je zapravo sve. Evo redu. Kako se zove, unija kako se zove F-ova zapravo je sve. Znači, isto kao i unija E-ova. Ono što ćemo zapravo onda ovde pokazati da je disjunktna unija n ide od 1 do plus beskonačno Fn je jednako uniji En gde n ide od 1 do plus beskonačno. E sad, na koji način ovo vidimo? Pa prva stavka je jasna, znači Fn je En bez nečega, nije bitno, samim tim je Fn podskup od En. Samim tim je ovo ovde trivialno, znači da je podskup ovo je triv. Prosto Fn je podskup od En, pa onda i unije. E sad, na drugu stranu je malo komplikovanije, a treba da vidimo da svaki x koji pripada ovoj uniji, da pripada i Fn. Znači, ajmo ovako, uzmimo x iz unije En-ova. To znači da x pripada Ej za neko j iz n. Je u redu. E sad, pretpostavimo suprotno da x ne pripada uniji Fn-ova. Šta to znači? To znači da x ne pripada Fn za sve n iz n. E, ajde sad čitajte šta se ovde dešava. Znači, iz toga sledi da x ne pripada prevashodno F1, što je E1. Ali onda sledi da x ne pripada ni F2, u redu, što je E2 bez E1. Okay? Ako x ne pripada E1, a x ne pripada ni E2 bez E1, od ovoga sledi da x ne pripada E2. Znači, samo tako da idete, u redu. Znači, onda x ne pripada F3, a F3 je E3 bez E1 unija E2. Za x znamo da nije ovde, a pošto nije ni u E3 bez ovoga, to znamo da x nije ni u E3. I tako dalje. Znači, na ovaj način dobili biste posle nekoliko koraka da x nije u E i J, a to je kontradikcija zato što znamo da je x u E i J za neko. Tako da smo ovim dokazali i da je disjunktna unija ovako nešto. E, ajmo da vidimo sad jednu interesantnu stvar. Odavde je sledeće. Mera od unija n ide od 1 do plus beskonačno, od en je isto što i mera od disjunktne unije. Enova. Fnova, pardon. E sad, pošto je mi mera, ovo je ovako nešto.
E, inače, komentar jedan ovako, pošto ga sam onako malo zbrzao ovde, zaboravi čovjek da kaže nešto od čega krenuo, a vi ste to verovatno i prešli uvoliko. Znači, ovakvi FN-ovi su poprilično standardna priča. Tipa, slične ideje koriste se, kod dokazivanja svojstva mere. I to je, na primer, u knjizi stav 2.20. E sad, šta mi želimo? Mi želimo da dokažemo sad da je mi od unije isto što i suma od mi od EN-ova. Znači, mi se pitamo da li je ovo tačno. E sad, da bismo dokazali upitnik, dovoljno je da pokažemo da je mi od Fn jednako mi od En za sve n. Zašto bi ovo važilo? Pa važilo bi zbog onih disjunktnih. Nigdje nismo iskoristili onaj uslov da je mera od preseka zapravo nula. E, to ćemo ovdje iskoristiti. E sad, naravno, jedno tvrđenje je trivialno. Ovo je trivialno jer je Fn podskup od En. E sad treba ovo uraditi. Dokazati da je mera od En manje ili jednaka od mera od Fn. Ako krenemo od mera od En, na što želimo da navučemo? Želimo da navučemo na Fn. Znači, želimo da namestimo En. Pa zapravo, ovdje neću ništa promeniti ako uzmem En presek x. To i dalje ostane isto. E sada, šta je zapravo Fn? Ako malo bolje pogledate, Fn smo konstruisali kao En razliku cele ove unije. To znači da je En presek komplement ove ovdje unije. I to ću da uradim. Znači, preseći ću sa komplementom od ovoga i sa samim ovim, znači sa ovim unijom En minus 1 do E1. Dakle, upravo to ćemo i uraditi. Dakle, napisat ćemo da je ovo mera od En presek, sad En minus 1 unija do E1, pa komplement, to mi više odgovara, unija En minus 1, unija E1. Ovo je stvarno x. E sad koliko treba da zatvorim, valjda 3. E sad, ovo ovdje mogu da vidim na sljedeći način. Ovo je mera od En presek En minus 1 unija E1 pa komplement. Unija En presek, a sad ovo sve En minus 1 unija E1. Valjda opet ovako. E sad, ova ovdje dva su disjunkti. Naravno, jedan sečemo s komplementom, jedan sečemo sa skupom. To je to. Ovi su disjunkti. I primijetite da je ovo ovdje ništa drugo nego Fn. Tako, to je En presek sa komplementom. Onda je ovo ovdje jednako mera od Fn plus mera od... E sad, ovo ovdje ću napisati na sljedeći način. En presek En minus 1 unija, bla bla bla, unija En presek E1. E sad, ovi ovdje nisu disjunkti. Znači, ovaj i ovaj ne moraju da budu disjunkti.
može da se desi da, da se ponečem u seku. Znači ovdje ne možemo napisati da je to jednako mera od ovoga, ali možemo napisati da je to manje ili jednako, da iskoristimo subaditivnost. Znači subaditivnost mere mera od neke unije manje ili jednaka od mere od skupova svih unije. Znači to je mera od Fn plus mera od En presek En minus 1 plus i tako dalje do mera od En presek E1. I šta sad važi? Ovo je 0, ovo je 0 i to je sve po pretpostavci. I time je zadatak gotov, jer onda je ovo jednako mera od Fn. Znači dokazali ste da je mera od En manji ili jednako od mera od Fn. Dokazali smo naravno i obrnuto i onda sledi da je mera od En jednako mera od Fn, odakle sledi tvrđenje zadatka. Sad, ima li neko pitanje za ovaj zadatak? Dobro, ukoliko nema, onda ću raditi još jedan zadatak. To bi bilo to za danas. Ovaj zadatak je iz jun 2 2020. I ima i dodatne delove. Žao mi je što ga sada cepam. Kako se zove, što u ovom trenutku ne možemo još uvijek da uradimo naravno sve. Ali tu ćete baš da vidite kako se zove, kako se prave ovi zadačići. Znači, prosto tu ima da se pokažu neka tvrđenja iz teorije, ima nekih praktičnih vežbi, posle toga ima neka merljivost, ima i sigma algebra u zadatku i nema šta, nema sve izmešano. E, zadatak kaže ovako, ajmo sad prvo A da uradimo, samo da se skoncentrišemo na to, pa ćemo posle toga preći na B. Pre toga da ne zaboravim da snimim ovo B, posle ću se zaneti i ovdje sve. Evo, znači što se tiče A, kaže neka su lambda 1, lambda 2 do lambda n mere na prostoru xn. I neka su c1, c2 do cn veći od nule. To su, kako se zove, realni broj. E sad, dokazati da je tada funkcija koja je definisana sa lambda od e je, kako se zove, jednako c1 puta lambda 1 od e plus c2 puta lambda 2 od e plus cn puta lambda n od e, da je to jedna mera na x. E. Pa dobro, šta tu treba da uradimo? Pa mera 1, lambda od praznog skupa, to je jednako c1 puta lambda 1 od praznog skupa plus c2 puta lambda 2 od praznog skupa plus cn puta lambda n od praznog skupa. I sad ovo su sve nule, pa i ovo nula. Zašto su ovo nule? Pa jer su lambda 1 do lambda 2 do lambda n mere. Dakle, prvo svojstvo je trivialno. Ni drugo nije ništa teže. Znači, drugo svojstvo je da je lambda od disjunktne unije, sad ću stavljati k da ne bih imao zabunu sa brojačem, pošto imam već na u zadatku, lambda od unije je po definiciji c1 puta lambda 1 od disjunktne unije ek, gde k ide od 1 do plus beskonačno, plus c2 puta lambda 2 put od disjunktne unije k ide od 1 do plus beskonačno ek, i plus cn puta lambda n od disjunktne unije ek, k ide od 1 do plus beskonačno. E dobro, znači ono što sada znamo da su lambda 1, lambda 2 do lambda n su mere.
Tako da je ovo ovdje ništa drugo nego C1 puta suma k ide od 1 do plus beskonačno, lambda 1 od EK, plus C2 puta suma ide od k ide od 1 do plus beskonačno, lambda 2 od EK, plus Cn puta suma k ide od 1 do plus beskonačno, lambda n od EK. Evo redu. E sad, naravno, ovo može sad sve da uđe pod C1 i C2, Cn pod sumu i sve može u jednu sumu, jer ima konačno mnogo suma, nema veze. Znači, ovo je k ide od 1 do plus beskonačno, pa suma C1 puta lambda 1 od EK plus C2 puta lambda 2 od EK plus Cn puta lambda n od EK. I ako malo bolje pogledate, ovo je ništa drugo nego lambda od EK. Znači, ovo je ništa drugo nego suma k ide od 1 do plus beskonačno lambda od EK. Iz toga sledi da je lambda je mera na xm. Dobro, eto. E, dobro. Znači, to je bilo pod A. Eto, nema više ništa, dva poena, kako se zove, i pritom potpuno isto može da se primeni na još dva poena da se dobije u B, kako se zove. E sad, ajmo na B. Kaže ovako, na Lebesgueovoj sigma algebri M nad R definišemo funkciju mi koja M slika u 0 do plus beskonačno. Tako da je mi od E jednako 2 puta mera od E presek minus 1 trećina 2 trećine plus E puta Dirakova mera u nuli od E plus pi puta Dirakova mera od, u jednoj, jedan sa koren iz 2 od E. Pri čemu je M Lebesgueova mera na R, dok su delta 0 i delta 1 sa koren iz 2 Dirakove mere u odgovarajućim tačkama. Zadatak kaže sledeće. Dokazati da je mi mera u redu i izračunati mi od Q, mi od R bez Q i mi od K, gde je K Kantorov skup. E sad, treba samo biti pažljiv i ovo ovde sve proći. E sad, ne stoji bez veze primjer pod A. Iako ja ne znam jednog studenta koji ga je ispisao, znači oni dva puta su ljudi pisali sve ovo, pa je opet dokazivali, uzmu prazan skup, pa dokazuju, pa uzmu, kako se zove, sve ovo čudo. Ne stoji bez veze ovaj primjer pod A. Ne stoji bez veze da je samo dva poena. Dakle, zato što on suštinski rešava ovaj primjer pod B. Da je to mera. Naime, kako se zove... ponovit ću i šta je Dirakova mera, pretpostavljam da ste kod profesore radili, profesorke radili, ali tamo se definiše preko Lebesgue, Stieltjesove ili kako već bilo. Tako da malo to može i jednostavnije. Naime, ako stavim da je ovo C1, da je ovo C2, da je ovo C3, u redu, dovoljno je da dokažem da su ovo mere. Znači, dovoljno je da dokažemo znači iz A da bi mi bila mera, dovoljno je da pokažemo da su, pa sad, lambda 1 od E definisano kao mera od E presek minus 1 trećina 2 trećine, a lambda 2 od E definisano kao Dirakova mera u nuli od E, i lambda 3 od E definisano kao Dirakova mera u 1 sa koren iz 2 od E. Me. E sad, ova ovdje se inače popularno zove restrikcija. Naravno, zašto restrikcija? I u budući da znate da je ovo mera, restrikcija je prosto samo što ne posmatrate na celom E, nego prosto spustite na neki interval, odnosno segment. Bilo kakav skup, ne mora biti ni ovo. E sad, znači, ok, prvo setimo se da je Dirakova mera skoncentrisana u x0 od nekog skupa E zapravo 1.
ako x0 pripada e, a 0 ako x0 ne pripada e. Evo, za potrebe zadatka dokažemo da je ovo mera. Znači, dokažemo da je to mera. Iako će mi to sad oduzeti vremena, ali dobro, nema veze. Znači, delta x0 od, znači, mera 1 svojstvo je delta od x0, delta x0 od e je 0, jer, prazno slupanje, 0, jer prosto x0 ne pripada praznom skupu. Drugo svojstvo je da je M2, da je delta x0, šta je tu od neke unije? Pa ajmo po definiciji. To je 1 ako x0 pripada toj uniji, a 0 ako x0 ne pripada toj uniji. Ovdje se radi o disjunktnoj uniji, znači ovo je disjunktna. Šta znači da neki element pripada disjunktnoj uniji? To znači da pripada nekom od skupova i nijednom drugom. To je 1 ako x0 pripada ej i x0 ne pripada ei za sve i različito j. A 0 ovo je ako x0 ne pripada, znači kad ne pripada nekoj uniji, kad ne pripada ni jednom. Znači za sve n i z. E sad samo pročitajte šta ovdje kaže. To je 1 ako je, pa sad, ovo ako x0 pripada ej, to znači da je delta od x0 od i ej jednako 1 i delta od x0 od ei jednako 0 za i različito od j. A ovo je 0 ukoliko je delta od x0 od en jednako 0 za sve n iz n. Ne. E sad, aj pogledajte koliko je sada suma ovih. Znači koliko je suma kad n ide od 1 do plus beskonačno, delta od x0 od en. Pa to je baš 1 u ovom slučaju, nije bitno šta ovdje piše. Zašto? To što ima 1 koji je 1 i svi ostali koji su 0. A u ovom drugom slučaju je to nula, je u redu, pa to je baš ova suma. Tako da obrni okreni, delta od x0 jeste mera. Ono što sada ostaje da se dokaže da je i lambda 1 od e mera, dobro, dokažimo da je lambda 1 mera. Pa sad, lambda 1 od e, od praznog skupa, ajde, je lambda 1 od praznog skupa, presek minus 1 trećina, 2 trećine, lambda 1, nego 2, nego m. To je m od praznog skupa, a to je 0 jer je m mer. E, da ću tići ovo sad za 5 minuta sve. M2 je lambda 1 od disjunktne unije, je mera od disjunktne unije, presek minus 1 trećina, 2 trećine. U redu. Ovo je ništa drugo nego mera od disjunktne unije. Sad samo ovako gledajte uniju. Znači EK presek, to smo već vidjeli 1.554.000 puta. Dakle, ovako. Znači DK ide od 1 do plus beskonačno. I sad opet ovdje mi, M je mera. To je ono što znamo. To je onda suma K ide od 1 do plus beskonačno. Mera od EK presek minus 1 trećina do 2 trećine. I ovo ovdje k ide od 1 do plus beskonačno. Mera od, kako je bilo, lambda 1 od e k. Iz toga sledi lambda 1 je mera. A iz toga sledi da je lambda mera.
ili mimer, ne, mimer. Evo ostak. Ok, ono što ću, uradit ću samo za Q, jer bez Q treba će mi malo više za Kantorov. 3-4 minuta su u pitanju, ali nema veze, dopunit ću sledeći put ovaj ovde dokument, pa ću ga posle toga postaviti ovako u celini, glupo je da ga ovde lomim. Dakle, mera od Q se traži, mera od R bez Q. To je za sada ono što nas zanima. I ajmo prvo da vidimo meru od Q. Još 3 minuta. Mera od Q je 2 puta mera od Q presek minus 1 trećina do 2 trećine plus beše E puta Dirakova mera u nuli od Q plus pi puta Dirakova mera u 1 kroz koren iz 2 od Q. E, ovo ovde je 1. Jer nula pripada Q. Ovo ovde je nula, jer 1 sa koren iz 2 ne pripada Q. E sad, ovo ovde, znači Q podskup od Q presek minus 1 od minus 1 trećina do 2 trećine je podskup od Q. Tako. Pa iz toga sledi da je mera od Q presek minus 1 trećina 2 trećine zapravo manje ili jednako od mera od Q. A mera od Q je nula jer je Q prebrojiv. Pa naravno onda je i ovo ovde nula. Sve o svemu zaključujemo da je mi od Q jednako E. Sad, mi od R bez Q je 2 puta mera od R bez Q presek minus 1 trećina 2 trećina plus E puta delta 0 od R bez Q plus pi puta delta od 1 sa koren iz 2 od R bez Q. Sad neke stvari su opet jednostavne. Ovo je ovde 0 jer 0 ne pripada iracionalnim. Ovo ovde je 1 jer je 1 sa koren iz 2 baš iracionalan. I ostaje pitanje šta je ovo ovde. E sad, ono što znamo je da je 1 jednako mera od minus 1 trećine do 2 trećine. E sad, to naravno možemo zapisati kao mera od minus 1 trećine do 2 trećine, presek Q, plus mera od minus 1 trećine do 2 trećine, presek R bez Q. I sad, ovo znamo da je ovo 0, pošto je ovo 1, iz toga sledi da je ovo 1. Pa sada ne bih ovo komentarisao. Zaključak je da je mi od R bez Q jednako 2 plus pi. Tu ću stati, pošto za Kantorov skup će mi trebati bar 5 minuta, pa eto, neka to bude sledeći put. Okačit ću ja možda PDF sada već sa urađenim tim, ali sledeći put na početku časa ću svakako to ispričati. Možda je tako najbolje, jer u drugoj grupi sam stigao da ispričam i to, kako se zove, ali sam tada produžio poprilično čas kada smo krenuli, ne bih to sada da radim. Eto, tako da, dopisat ću ovo, pa ću sledeći put prokomentarisati. Napomenite me ako to ne uradim. Dakle, imat ćete beleške u kome će biti kao da smo uradili, a zapravo nismo. Tako da... Dobro, ima li neko pitanje? U
redu. Ukoliko nema pitanja, onda prijatno do sledećeg četvrtka. Pa se čujemo. Doviđenja.